možemo da prihvatimo muziku, da osetimo muziku. Odlično. Hajde mi sad, šta je zadatak? Znači, kad vi to malo obnovite prosto sa njima, kada oni budu shvatili šta znači to tapšanje, da je to taj ritam pesme, ja ih onda pitam, ili vi naravno možete decu, koja je ovo pesma što je tapše, ali je ne čujete melodiju ili možda neki drugi reći. Znači ovo, evo sad ja ovako ću. Odlično. Sledeća. I tako dalje, jel tako? To možete prebratiti se uzrastom od 4 godine. Naviši i tako dalje. Možete malo ritam, samo da malo snimite, možemo ramena, razmak se ritam, 1, 2, 3, 4, napred, 2. Ajde, kuka gore, tako, godina, 5, i sve ove, možete duplo brže od štapića, znači, aha, može. Ajde, polako ćemo. Znači ovako, idemo sa štapićima, oni su vam, a svi ostali oni. Znači, oni su vam ovako. 1, 2, 3, kroz štapići. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Sad vi. Odlično. Pazi, kružite. Dobro, idemo svi. Veliko blato. Ne možemo ispod njega. Ne možemo preko njega. Moramo kroz njega. Zglaši. Šljak, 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 šljak. Što to mora? Šljak. Idemo u lov. Na medveda velikom. Ja se bojim. Kako divan je dan. Gled. Reka. Velika reka. Ne možemo ispod nje.